Poda se ba ljudi. Evo sad sam upravo došao iz marketa, međutim kupio sam tamo neke namirnice, ovako ono, standard, kako da si pa šteta to salama, te džable. I međutim odem tamo da vidim što ima tamo od hrane za kućne ljubimce. I pošto sam već jedan klip izbacio da sam probao mačju hranu, pa se izbacio, ja kažem psiću hranu, i vidi odjedno u čošku lijevo stoji papagajska hrana. Evo ljudi, i su ovaj klip sam htio da probam papagajsku hranu, međutim, ovo nije uopšte, ti bi ti ljudi, ovo mogu jesti ljudi, evite što on ima, kikiriki i špice suncokret, kikiriki, špice suncokret i evo ne znam šta je. Ovo ne znam šta je, ovo ću prvo da probam. Šta je ovo što ima? Evite li ovo? Evite ljudi hrana. Tu je ta sva hrana. Ne znam što ovo sve ima, ja više sam sve, bukvalno. Ne možete da vidite. Evo sad da probam ovo zeleno. Ne znam šta je. Ne vidite šta se ovdje ima. Mislim, slava Bože da vidite, ali mislim ima samo dva koje možemo mi da jedemo. To je kriki i suncokret. Evo sad ću prvo suncokret, mislim. Suncokret ko suncokret, špice. Zapuvam. Ništa. Ništa. Ja sam mislio da ovdje ima nešto. Evo ga, ovdje ima. Kako se je? Kuduz. Mislim da kaže kuduz. Ništa specijalno. Mala ovdje, vidite. Mala ima tu. Ima ova bijela. Ovo je špica od bundevi. Ovo će sve opasti, znači evo se ove špice. Posle mene ne dao sada to da gulim ovako. Ja to sad ubacim čitavu, ali naja. To. Šta još ovdje ima? Evo, ovaj sam probao. Sucokri sam probao. Probao sam i ovo ovdje bundevu. Ovo načas sam probao, rečeno. Probao sam i ovaj kuruz. Nisam ovaj probao. Ne znam šta je ovo. Uf, ovo neka bijela, šta je ovo neki otrov. Ne znam, ovaj ovdje. Ovo ne znam šta je, ali je veliko, pa ću ja to uzeti jedan mali komadić. Možda mogu da nađem mali komadić. Ne mogu naći, ali ću otkriti ovu. Evo, otkriti ću ovaj veliki komad, vidim šta je. Evo, ovo je otkriti ovaj veliki komad. Kesten. Ovo je kora od kestena. Ovo je crni, zašto sam prvo pola. Poješ, čitam. Ne, to je faktički to. Mislim, to je ta. Uj, evo šta je ovo. Jer to ljudi ima joras. Joras, mislim, nisam majke moje nabacao ništa ja unutra. Već stvarno je to ta hrana. Evo. Evo vidite, čak i ovdje ima. Evo vidite vi ovo. Evo, vidite vi ovo. Čuju ovdje, dijeli ovdje, sad ću da ga sluba da je baš dajan ruta. Vidite vi ovo, to je stvarno ljudi ova hrana. Sad ću ovo da sluba da je šta je. Pa se ja kasnije. Evo ljudi, sad sam ga otvoriti, šta je ovo?
Ušao, on i Jonas. Šta je ovo? Da li šta je ovo? Nije ovo što je nas. Još je kod da paket ne otpada. Ne vidite bilo šta je ovo ljudi. Gledajte ovo. Tu se već pola. Ali ne znam, švi. Šta je ovo? Vi pišite u komentar da vidite šta je ovo. Nije ovo nas, nije, ne znam. I evo sad ću da gdje se nije šta je. A ima nešto i unutra. Vidite vi ovo. Ja se kad skroz otvorim ovo, nije šta je unutra. Evo to da sam pokvalo sve. Evo je skošpa. Ostao je za šta, evo vidite. Je li to ovo? Nije, tu. Ovo je košpa. Evo šta je na kraju. Ovo, ova mala. Bukvalno ljudi mogu da jedu sve što imi. Bukvalno. Evo. Ovo ćeš raditi klik i to je to. Mislim, nisu specijalno nije od hrani, ali eto, to je to. Evo. Evo vidite vi ovo. Evo, to je ta hrana. I dobro je bilo s ovaj klip, vidjet ćemo klipu. Pozdrav.